Emisija Bliže selu dočaraće lepotu ruralnih predela naše Srbije, kao i sve potencijale koje su mladi u njoj prepoznali. Potrudit ćemo se da vam otkrijemo sva seoska blaga, ali i da ukažemo zašto je važno da na mladima selo ostaje. Emisiju možete pogledati svake subote u terminu od 8:55 časova na AgroTV-u.